Jel ovo radi? Radi. Dobro. Da otvorim, prvo hvala vam što ste došli. Hvala što ste se odazvali. Do 27. avgusta, a koju ovom prilikom dajem reč. Dobar dan svima. Velika mi je čast da sam danas ovde sa vama i da ću da predstavljam mlade u popularnoj muzici. I traje do nedelje 21. avgusta. Izvolite. Dobar dan. Hvala vam što ste došli, pre svega. Hvala za ovaj lepi, ajde kažemo, neki trenutak koji će trajati u budućnosti, nadamo se dugo. Ono što je lepo da se kaže da je festival